Dobro večer, ja sam Igor Ćurčić i da kažem, po navici pratite emisiju Bez kompromisa sa Igorom ponedeljkom, sredom i petkom od 19.30 do 21 sat. Neko će reći, čoveče, nikada nisi krenuo u 19.30, ja ću reći nekako balkanski sindrom, uvek po neki minut valja da zakasnim i to obećava dobru debatu. Verujem da će tako biti večeras. Svi vi koji ste ovih nepunih sat i po sa mnom, ja verujem da vam neće dosadno biti. Navikli ste da ja pričam uglavnom o politici, o geopolitici, da su mi u gostima doktori bezbednostnih nauka, doktori političkih nauka, razni pukovnici, generali. I večeras ću napraviti mali zaokret, takođe dva doktora, ali dva lekara u studiju. Jedan se bavi mozgom i dušom kao psihijatar, drugi je oftalmolog, dakle očima, ali je i direktor Doma zdravlja. Suprotstavljenih su stavova i verujem da gotovo da ne postoji važna životna, zdravstvena ili politička tema o kojoj misle isto, što je naravno odlično za mene kao voditelja. Sa moje leve strane dama, doktorka Jovana Stojković, psihijatar i lider pokreta Živim za Srbiju. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Sa moje desne strane, kao što sam već rekao, direktor Doma zdravlja Palilula, doktor Aleksandar Stojanović. Doktore, dobroveče. Hvala, Igore, zdravo. Evo da krenemo, ja verujem, o čemu god da pričamo, kod mene se završi nekako na političkim temama i 100% će biti i večeras tako. Ako gosti ne budu hteli, ja ću ih malo pogurati u taj politički ring. Naravno, malo se šalim, ali teme će biti vrlo ozbiljne. Doktorka, za vas pitanje na početku, s obzirom da šta god da se o vama traži, kuca, gledaju vaše intervju i uvek provejava to teoretičar zavere, provejava to da su vas hapsili, da su podnosili krivične prijave. Uvek imate to neko breme nekoga ko, ajde da kažem tako, ide protiv sistema nekada i protiv struke. Da li vam je iz neke vaše perspektive to, da kažem, plus? Jeste li na to ponosni ili biste nešto menjali? Kada vidite, recimo, da neke kolege podnose krivične prijave protiv vas, da li kažete možda nisam morala tako ili kažete ne, opet bih isto? Ajde malo da vas ispravim i da malo ne preterujete. Dakle, nikad ne idem protiv struke što se tiče borbe za slobodu izbora. Dakle, to je ustavno pravo i to je po medicinskoj etici. Dakle, da pacijent ima pravo na pristanak. Tako da ta priča o nekom antivakcinaštvu je jedna propaganda koja je jako dobro rađena godinama. Tako da kada vi u najčitanijim medijima, kao što je Blic koji je besomučno pisao, dakle, neistine o meni, imate 20, 30, 50 tekstova u jednoj godini, onda naravno da na pretraživaču ćete naći prvo te stvari. To je jedna stvar. Dakle, ne ide se protiv struke, ide se za medicinsku etiku i za ta ustavna prava koja nam valjda Ustav garantuje. A druga stvar je da su podnosili neki lekar, znači nema tu nekih lekara, postoji jedna osoba koja je svu tu hajku organizovala. Znate, kada vama ne mogu da nađu do 40. godine života ni prekršajnu prijavu, kao što ne mogu ni meni, niti to da nisam platila računa na vreme, onda se fabrikuju procesi, kao što je onaj nesrećni ispred lekarske komore koji se nikad nije završio, niti može da se završi zato što lekarska komora krši zakon i ništa nije mogla da dokaže 5-6 godina koliko traje ta tirada sva. I druga stvar je ti nalozi, dakle, iz partijskog tužilaštva koji idu ko će tog jutra da se hapsi, gde vas pretresaju, gde vam maltretiraju muža, gde vam traumiraju decu i na kraju ne bude naravno ništa ni od toga. Ja sam jedini lekar u Srbiji koji je zbog svog stava, vidite, to više nije ni moj stav. Moj stav je da vakcinacija treba da bude neobavezna. Ne znam šta je sporno kada mnogi zemlje u Evropskoj uniji imaju dobrovoljnu vakcinaciju, kada u trenutku kada se donosio zakon u Srbiji su imale. Dakle, to je znala i Skupština Srbije, imaju u njihovim spisima. Dakle, to je jedini moj stav. Sve drugo što iznosim su neke informacije koje su dostupne javnosti i koje su informacije koje bi struka trebala da zna. Dakle, pozivam se na naučne radove i na stavove stručnjaka, tako da nema tog idenja protiv struke, a ove stvari koje ste opisali, to je klasičan medijsko, sudsko, institucionalni linč koji sam pretrpela zato što sam verovatno neko ko ne može da se kontroliše, nije pod kontrolom i ne ide uz liniju vlasti zato što prosto smatram da je vlast loša i ja sam u opoziciji, ali stvarno. Dok s druge strane imate ljude koji
pričaju mnogo problematičnije stvari na mnoge teme, a i na temu vakcinacije, nikada nisu na taj način procesuirani niti razvlačeni po medijima i onda odmah znate da su to ljudi koji služe kao ventil vlasti, da se zapravo tu nešto priča, da se ništa ne kaže i da se ništa ne uradi. Tako da je meni urađena jedna negativna reklama, ali stručnjaci za marketing kažu da nema negativne reklame, tako da je to neko breme koje u principu jeste me koštalo dosta nekih stvari u životu, ali ne bi drugačije radile. Duboko verujem da se borim za ispravnu stvar, a to je sloboda izbora. Jasno, ja ću zamoliti kolege da ispišu telefone za uključenja i da postave pitanje. Naravno, primarno su tu moji gosti i onoliko koliko vreme i razgovor dozvoli, nekoga ćemo i uključiti. Da li verujete lekarima i ministarstvu zdravlja? Jedan znak pitanja na kraju. Doktore, za vas odmah pitanje. Dakle, da li vi one koji propagiraju, da kažem, slobodu prilikom vakcinacija, znamo šta se dešavalo tokom COVID-a, da li su to ljudi koji su za vas, da kažem, protivnici sistema, struke? Kako gledate, recimo, na koleginicu Jovanu? Dobro večer, gledalcima. Pa ja i koleginica smo već treći ili četiri put u emisiji, je li tako? Otrok. Pa ja mislim da je treći, ali znam da ste izrazili želju skoro, prenuli su mi, tako da eto. Mislim ja uvijek izrazim želju da budem samo gost, jer sam jako dobar sagovornik. Zato što su naša, da kažemo, stavovi skroz suprotni. Ja sam vas slušao... Pa ovo je demokratija. Pa je, slažem se potpuno, ali malo pre sam vas slušao i vi kažete dve reči kojima se ja ne slažem ponovo. A bit će večeras puno stvari, verujte mi. Prvo ste rekli da se vi zalažete za vakcinaciju ko hoće. Za slobodu izbora, dobrovoljno. Da. Da li smo mi za ove tri godine COVID-a ikome nametnuli da se vakciniše na silu? Nikom. Zašto sam onda ja sporna, onda ja vas da pitam? Pa ja ne znam, ali ja sam u toku, vi ste psihijatar, radite u nekoj bolnici. Ne u nekoj, nego u univerzitetski klinički centar. Pa nije bitno, ja ću reći nekoj bolnici, zato što vi ne poštujete ni Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, ne poštujete ni pacijente, zato kad to kažete... O čemu pričate vi, kako vas nije sramota? Ja vas nisam prekidao, znači idemo da se prekidamo. Samo malo, jeste vi nezadovoljni pacijent ili kako znate? Ja moram završiti, pa kad završi vi se recite, ali može tako? Dobro, čekajte, samo da zapišem onda da nešto ne pravim. A dobro, vi pišete, samo vi pišete, ništa ne pišem. Dakle, vidite. Znate čemu je problem? Vakcinacija je bila i dalje ide. Nikad nijednog pacijenta nismo trali na vakcinaciju. Samo smo vršili edukaciju da je vakcinacija dobra, da se ljudi sačuvaju svoje zdravlje. Druga stvar, vaš stav, politička funkcija, opozicija, i to poštujem. Vi niste za ovu vlast, vlast ne valja, vlast je odlična. Jer stvorila je mnoge stvari koje vi nikad niste stvoriti i vama je cilj dođete do vlasti i to poštujem. Znači, vi želite dođete do vlasti, imate samo jedan mali problem, treba da osvojite 50% plus jedan glas i vi ste na vlasti. Onda možda menjate i vladu, i premijerku, i predsjednika, i ministra zdravlja. Do tada morate da slušate naređenja koja izliču, a ona su u interesu svih građana Srbije, što se tiče vakcinacije, edukacije, lečenja, sistema toga. Mi... Ne znam, ja nisam u interesu da vas tu govorim ko vas je hapsio, ja sam protiv da vas neko hapsi, jer zaista ne smatram da ste vi toliko opasni, ali vaši stavovi koje sam ja gledao i slušao, kose se sa nekim stvarima... Ajte jedan navedite, molim vas. Evo, pa vi ste u jednoj emisiji, na primjer, sećam se na Kuriru, meni rekli da će vas posle ove emisije da hapse zato što ću ja to da naredim. Bože, bile u sjanju Kurira. Pa ste mi pretili da ćete da me tužite. Pa tužila sam vas, pa su rekli da niste član komore. Ja nisam član komore. Hoćete pa rešenje ja iz lekarske komore. Pa evo, ja ću sad da kažem da sam ja član komore. Možda znači... ste položili onaj licencirani ispit, ali to je dobro, ja sam vas stimulisana ispit. Da budete, da, dobro, da, da ste ja postali da sam član komore. Pa ja sam na mrežama objavljivala to, ovaj, dobro, to rešenje komore, gde oni kažu ljudi da vi niste. Znate šta mene interesuje? Mene interesuje rezultat, ali pazite, vidite, evako, da se govorimo. Ako ćete da mi upadate, onda vi večeras nemate reč nijednu. Ja ću da vas totalno... Vi ne određujete reč, ali ja ću vas totalno uništiti, nećete pući reći ja. Da pustimo doktora da završi. Znači, ja vas nisam prekidao. Ali mora da ima neko vreme, da neće završavati na vreme. Ja bih molio Igora da njoj da dve trećine, meni će biti dovoljena trećina vremena, ali ponovo se poznena ista priča, a gledalo će da vide, da vi jednostavno hoćete da istrate svoju priču, ja to poštujem. Ali, budite malo. Ajde da ne kažemo kulturni, bar etički, da mene slušate malo i da mene prekidete. Pa vi poslije kad to zapišete, vi lepo. Znači, ja sam ovdje došao da branim stavove građana Republike Srbije, da branim zdravstvo
bivšeg ministra zdravlja, sadašnje ministarke i čitave države Srbije. Vi ste protiv toga i ja vašu organizaciju ne priznajem zato što vaša organizacija ne želi dobro građanima Srbije. To se vi pozivate na neku vašu etiku, na neki moral i to sve, to ne pije vodu. Nemojte mi samo reći na kraju ove priče da vi niste politička instrument, da se vi bavite, znači vi ste politička funkcija, imate neku funkciju, siguran sam, čim se bavite, bili ste na bilbordima, vidio sam vaše slike, da ne bude kao vaše kolege iz te vaše organizacije da kažu, vidite, mi smo nestranačka ličnost, a bavite se politikom. Ja priznajem da sam osnivač Srpske napredne stranke, član Srpske napredne stranke i s time se ponosim. Znači, ja ne krijem ništa. Nemojte i vi da krijete. Druga stvar, zdravstvo u Srbiji je za ove 3 godine učinilo što nijedno zdravstvo, nijedna vlast, nijedna za 50 godina. Ako bi nabrajao šta smo radili u zdravstvu za ove 3 godine, pričao bi do ujutru. Znači, do ujutru bi pričao. Nemojte. Ajmo samo da polako privedemo kraju pa da damo reči i doktorki. U stvari možemo i odmah, s obzirom da dajte odmah njoj reći, nije problem, ja ću nju saslušati. Vi ste se stvarno potrudili ovaj put da ne idete mnogo ad hominem kao što je vaša inače manir, s tim što ste pomenuli 2 stvari, da ja ne poštujem pacijente, što je totalno suludo, zato što ja nisam imala ni jednu prijavu nikada pacijenata, niti zaposlenih za razliku recimo od vas, i da ne poštujem šta ministarstvo zdravlja, na koji način se poštuje ministarstvo zdravlja. Samo mi to objasnite. Gde piše obaveza, u kom kodeksu, kako se to poštuje, se poklanja pred njim, šta se radi sa ministarstvom zdravlja, koja je institucija, dakle nije osoba. Ne znam kakvo poštovanje ili nepoštovanje. Mi imamo pravo i kao lekari i kao neki politički aktivisti, evo, nije nikakva tajna da kritikujemo neke poteze ministarstva zdravlja, što ne znači da se ono poštuje ili ne poštuje. Druga stvar, politička funkcija, postoji udruženje građana. Znači, u pravnom sistemu postoji pravna forma koja se zove udruženje građana, koja je mene izabralo da budem predsednik i mi smo 2 puta pokušali da izađemo na izbore sa svim zatvorenim medijima i bez novca koji imate, recimo vi kao Srpska napredna stranka. Tako da je za tu poziciju vrlo dobro ono što smo uradili i ta prepoznatljivost koju smo postigli. Dakle, uopšte nije sporno da vi neke odluke i program koji imate želite da artikulišete politički. Kao što to radi Srpska napredna stranka, u nekoj budućnosti će raditi neko drugi, možda i mi. Mislim, nemojte toliko da budete sigurni. Što se tiče toga, dakle, to se uopšte ne krije. Morate da slušate, ste rekli u jednom trenutku, pa vas nije slušao narod. Koliko posto ljudi je vakcinisano? Dakle, prvo, ne mora se ništa, mora se da se umre. To je neka filozofija života koja je moja i mnogih ljudi u Srbiji. Dakle, vas ljudi nisu slušali sa sve te pozicije sile i autoriteta koju namećete. Ja se izvinjam, ako mogu kažite, samo... Kažite, ajde, ne mogu više, ne da, znam ništa. Da, ako mogu samo, s obzirom da je doktor pomenuo da je u poslednjih nekoliko godina dosta urađeno, ja pretpostavljam da misli na tu bolnicu u Batajnici, na rekonstrukciju kliničkog centra. Ali ja to uopšte kako nisam vama, nikad osporila. Pitam vas, kako vam izgleda, dakle, to ulaganje u zdravstvo i generalno, ajde da kažem, podizanje zarada, šta vidite kao prednosti, bez obzira što ste opozicija, šta zamerate, šta vam je ono podizanje glavno... zarada je apsolutno tačno. Dakle, plate jesu veće. Da se klinički centar pravi, pravi se. Dakle, imamo jednu veliku zgradu, kvalitetnu zgradu. Da se napravila bolnica u Batajnici, napravila se. Sad, koliko će da traje, da li će biti potrebe za njom, šta će biti dalje, to je na vlasti, jel, da odlučuje, jer su na vlasti za to da odlučuju. Dakle, ne mogu da kažem da nije bilo pozitivnih pomaka. Da postoji oprema, dakle, kada idete u Batajnicu, pošto ja tamo već 5. i 6. put odlazim, dakle, sve to stoji. To nije sporno, ali su sporne neke druge stvari. Vi ste pomenuli vakcinaciju protiv COVID-a. Pa potpuno je sumanuto da ja budem prokazana kao neko ko radi protiv države, ako je država uvela dobrovoljnu vakcinaciju. Dakle, ja se sa državom slažem da ona treba da bude dobrovoljna, samo što je moj stav različit u delu obavezne vakcinacije za druge kategorije, prvenstveno za decu. Dakle, ja smatram da bi ta vakcinacija trebala da bude dobrovoljna, po ugledu opet se vraćam na zemlje Evropske unije, ako se već tamo ide i ako se u to ugledamo, što nije moj stav, ali prosto politika vlasti je takva. Dakle, u trenutku uvođenja obavezne vakcinacije u Srbiji za decu koja pravi velike probleme roditeljima, evropske zemlje, većina evropskih zemalja i zemalja Evropske unije su imale dobrovoljnu vakcinaciju. Zbog čega?
je to prokazano da se ovde uopšte kaže i zbog čega nemamo neku debatu na tu temu, već se vrši ova satanizacija sa početka koju ste vi naveli. Ja mislim da je klasična... Ne, naravno, vi ste potpuno u pravu i to izlazi, to je de facto. Dakle, mi smo imali, naročito pred izbore, kada govorimo o tome i ambicijama političkim koje su svačije, dakle, pa i moje, jednu priču ljudi koji su se borili za neobaveznu vakcinaciju protiv COVID-a koja nije nikad ni bila obavezna i oni su zapravo instalirani, odnosno poslati, duboko sam uverena od strane Srpske napredne stranke, da celu ovu priču o dobrovoljnoj vakcinaciji za sve vakcine i za sve ljude stavi u jedan zapećak, marginu, zato ste angažovali ove neke istaknute ličnosti koje nikad nisu hapšene, kojima nikad nije oduzimana licenca i prebacili preko cenzusa opoziciju koja je vama odgovarala. Dakle, kad sam oko tih političkih igrara, moje uverenje je apsolutno takvo. Dakle, ništa nije sporno što se tiče COVID-a, dobrovoljno je, ali zašto i ove ostale vakcine za decu prvenstveno nisu dobrovoljne, zato što su roditelji valjda neki pravni zastupnici dece. Dakle, ja sam protiv tog paternalizma i u medicini i što se tiče države. Dakle, čovek koji je poslovno sposoban ima pravo, ima i mogućnosti i kompetencija da odlučuje o svom zdravlju. Kada govorimo o deci, tu su prvenstveno roditelji. Dakle, mi sad imamo u zadnjih nekoliko godina uplitanje države između roditelja i dece za te neke stvari i to je motiv koji je mene uopšte ponao da uđem u javni život i da probam nešto da kažem, ali smo videli da je ta tema gotovo zabranjena. Dobro, evo, videli ste, imali ste priliku, ja u ovu emisiju pozivam apsolutno predstavnike svih i organizacija i političkih partija, naravno svako ko želi da dođe, dobrodošao. Imamo prvo uključenje za večeras, dobroveče, koje sa nama? Dobroveče, Aleksandar Stojković, Lajkovac. Želim da pozdravim sve vaše goste, naročito doktorku Jovanu. Što se tiče poverenja lekara, verujte da građanstvo nema poverenje u lekare, pogotovo zbog medijske satanizacije koja je bila i tiranije za vreme pandemije, zbog neustavnog proglašenja vanrednog stanja, zbog potpisivanja, ne znam u čije ime, sa kojim ovlašćenjima, davanja vakcina eksperimentalnih, mi Srbija i Pakistan. Koja je to laboratorija u Srbiji proverila te vakcine? Gde odlaze uzorci koji završavaju u vatrenom oku? Uzimanja DNK i tako dalje i tako dalje. Koliko laboratorija stranih država postoji na teritoriji Srbije? To su pitanja na koja niko neće, nemojte me pokrižati, molim vas, jako sam kulturan, smiren, građanstvo treba da zna koliko ima uzoraka ljudi sa smrtnim posledicama, a da su vakcinisani. Gde su te brojke? Koliko krvnih ugrušaka, koliko svega i ovo je. Znate li 5G mreža šta radi na određenoj frekvenciji sa vakcinom ako se telo sastoji od vode i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Šta se dešava sa avionima za prašivanje vode, zemlje i vazduha? Ne prekidam vas, samo vas molim da polako privodimo kraju, jer želim da uključim i druge ljude, da ispuštim naravno i svoje goste. Ja moram sad da kažem, ne zanima me kako će ovo neko da tumači. Ja sam jedva živu glavu izvukao, a apsolutno sumnjam u mnoge stvari, ali jedva sam živu glavu izvukao na Bežanjskoj kosi i rekao sam 100 puta hvala Mariji Zdravković, koju sam tada zvao i našao, što se kaže, mesto u onom paklu, jer tamo jeste bio pakao, verovatno je pakao uvek kada ljudi dođu u bolnicu sa COVID-om. Ja sam se jedva izvukao, hvala Bogu pa jesam. Nisam lekar i nisam mnogo pametan da govorim, rekao sam lično iskustvo, ali evo, čujemo gospodina koji dosta sumnja, čini mi se, u sve. Šta biste mu rekli kao lekar, ja se ograđujem, zaista nisam lekar i nemam da... Gospodin koji se uključuje ima loše kao da je imao nešto napisano. Bacao se s teme na temu, pretpostavljam da nije iz zdravstvene struke, ali možda se pripremio za ovu emisiju, možda nije, možda grešim, ovo sve što je rekao, toliko o struci vidim da ne zna. Pominje neke stvari, neke laboratorije, vakcine sa Pakistanom. Prvo, mi smo dobili vakcine među prve 3 zemlje u Evropi. Svaka vakcina koja je došla u Srbiju, imamo agenciju Alims, koja je to sve verifikovala. Sad, mnogi tvrde da ta vakcina nije ni došla do Alimsa,
i ovo udruženje koje vodi ova doktorka, ona je nažalost tu predsjednik, ja sam imao slučaj da budem gost sa mnogim njima, oni dan danas tvrde da taj Alims uopšte nije dao dozu te vakcine, što nije tačno. Druga stvar, oni se barataju da smo mi uvezli neke vakcine koje druge zemlje nisu uvezle, a mi smo dobili prvog Pfizera sa neki par zemalja u svijetu, možda je bio pre nas Izrael samo, pa da su Izraelici toliki ludaci da prime Pfizera, da mi da ne primimo. Druga stvar, imamo tačan broj prominulih ljudi, ja i dan danas svako večer dobijam izveštaj iz COVID ambulanti, koliko je obolilo, koliko je pozitivno, dan danas svako večer, znači to traje neki, danas je 971. dan COVID-a, možda lažem dva dana ili malo manje ili više, znači negdje oko 17.500 hiljada je preminulo i mnoge živote smo spasili koji su imali COVID i pred vakcine, ali su simptomi bili blaži. I to je nauka pokazala. E sad, vi uvijek imate, uvijek protiv određen broj ljudi. Ja razumijem da je neko protiv koji ne vjeruje u vakcinu i on to, ali ne vjerujem u neke ljude koji su završili medicinu, fakultet medicinski, koji treba da pomažu ljudima i onda ti ljudi njima kažu nemoj da primiš vakcinu i poslije par mjeseci neki od tih ljudi izgube život. Znači mi smo poslije toga, poslije tih Pfizera, Sinopharma, ruske vakcine, moderne, ja ne znam, mi smo jedini bili u pet vakcina imali jedini u svijetu, pa smo onda, zahvaljujući našem predsjedniku i bivšem ministru Lončaru, uvezli najsavremenije lekove protiv COVID-a. Ja svaki dan, bukvalno, imam poziv da ti ljudi koji su oboljeli od COVID-a dan danas dobiju taj lek i taj lek spašava život. Znači, država je nabavila skup lek koji proizvode dve, tri farmaceutske kuće, da ih imenujem. Znači, tu smo učinili da spašimo živote. Znači, stalno neko apotira priču da mi radimo posao koji nije legitiman, da vakcina nije prošla ovo, da je vakcina ovo, druga to. Treća stvar što me najviše iznenađuje, mene ne iznenađuje ovaj gost, mene ne iznenađuje doktorka. Kad pominje malo prije da mi teramo roditelje da djeca prime vakcinu. Ja imam godina dosta više nego doktorka. Ja se dobro sjećam da je pre 50-60 godina, 60, iste vakcine koje se sad daju, dala si tada. I svi smo mi, da Bože, dragi, sad čuva i ja kažem, i svi smo mi te primali vakcine i tada se niko nije bunio jer smo svi, hvala Bogu, živi i zdravi. Odjednom se stvara jedna negativna atmosfera da kažete, vidi ja, prvo svaki doktor u državi Srbiji, bilo kojoj, kad se izabere legitimna vlast, izabere se ministara, mi, lekari, osobe zdravstveno, imamo ministra ili ministarku, imamo sad ministarku, mi moramo da poštujemo ministarstvo zdravlja, jer ono odlučuje o sudbini i nas lekara i sestara i građanstva. I svakom ministru ili ministarki je bitno da sačuva zdravlje svojih građana. Ti si, nažalost, bio u COVID-u, izvukao si, znaš kako je, ja sam gledao ljude kako se muče i umiru, jer sam bio u COVID ambulanti svih ovih dana. Umirali su ambulanti. Jesu, jesu. Pa evo vidiš ona. Pa ja ne mogu, znate šta je problem? Ona je psihijatar. I ovo humoristička emisija, pa umire u ambulanti. Meni se ove emisije dopade, jer će gledalci ocenti... Ajde, zaustavite ga, molim vas, jer ću tri dana da pričam. Ajde, zaustavite ga. Evo, ja sam se zaustavio. Ajde, pošto je krenuo da me psihoanalizira, to je zaista preodvratno. Izvolite. Evo, dajte mi reč. Sad ću vam ja sve objasniti što je pitao. Pitanje vam ne treba, očigledno. Ne, imam ovde svoj tefter, na pitanja ću odgovoriti za razliku od ovih ideoloških konstrukcija. Ne znam da ste vi bili u partiji komunističkoj na nekoj značajnoj funkciji. Ja, recimo, u to vreme bi ostavila da budete neki komesar, zaista. Pa na to pitanje ću odgovoriti kad budemo se ponovo vidjeli. Znate kako, ljudi imaju prava da pitaju. Ako je ovo neka demokratija nazovi i ako ovde vlada ta takozvana transparentnost, dakle, reč od koje mi je muka, ali eto, provlači se, onda oni imaju pravo da pitaju. Mislim, valjda se razumemo. Kao što vidite, ja dozvoljavam... Ne kažem vama, naravno, ste jedan od retkih novinara, ako ne jedini koji dozvoljava da ovako otvoreno pričamo, ali da pitaju, na
primjer, Alims, pa smo mi kao udruženje građana pitali Alims da nam dostavi studije na osnovu kojih su sve vakcine odobrene. Dakle, to je bilo naše pitanje, u redu je, dajte nam studije na osnovu, dokumentaciju na osnovu koje Alims odobrava, stigao je odgovor da je to službena tajna. I vi kad pogledate u zakon Srbije, dakle, zaista piše da je službena tajna dokumentacija po kojoj se odobravaju vakcine. Poverenik je dva puta to rešenje ukidao Alimsovo, međutim oni i dalje insistiraju na tome da bi oni time kršili zakon, tako da vi ne možete u stvari ni kao stručna javnost, ni kao laici da dođete do tih, do te dokumentacije. Što se tiče laboratorije Vatreno oko, sasvim je na mesto ovo pitanje, jer smo mi isto kao udruženje građana pitali, dakle, da li se uzorci DNK od ljudi koji su se masovno uzimali, dakle, tokom ovog testiranja, čuvaju, gde se čuvaju, koliko se dugo čuvaju, kako se uništavaju, međutim, nikad nam niko iz Vatrenog oka nije odgovorio i to nije ta demokratija o kojoj govorimo. To da li ima stranih laboratorija, verujte da ja ne znam, niti sam zastupnik te teorije, jer jednostavno nemam nikakvu informaciju o tome. Da li su vakcinisani ljudi, oni koji se leče u bolnici, evo jutro stižem iz Batajnice, jesu. I to nije stvar od juče, to je stvar od februara meseca kada je krenula da se daje vakcina, jer sam ja i tada bila u Batajnici, bilo i vakcinisanih i nevakcinisanih ljudi, najmanje je bilo onih koji su preležali prirodno. Međutim, ajde, to su neka naša, evo, vi ste videli u ambulanti, ja sam videla u Batajnici, neka naša iskustva. Ovo vas pitam negde i kao čovjek i kao bivši pacijent, iako ne osporavam pravo svakom da sumnja i ima verovatno osnova da se u neke stvari sumnja, ali ja sam došao, dakle, na bolničko lečenje posle dve kineske vakcine, bar pet njih mi je reklo da s obzirom na neko možda moje osnovno stanje, da bez vakcine ne bih živ izašao. Dakle, možete li da prokomentarišete to? Kako to može naučno da se dokaže? Pa ne mogu da prokomentarišem, to vam je na nivou Baba Vangi, znate šta. Prvo su rekli da vakcina sprečava prenos, što nije bilo tačno u startu i sad se pokazalo, doduše pokazalo se i tada, ali ko čita naučne radove, jedan profesor iz Republike Srpske odmah rekao, dakle, da se ne sprečava prenos, tako da je cela hajka, svi karantini, hajka na nevakcinisana je bila apsolutno neutemeljena naučno. Samo hoću da kažem, dakle, to što vi vidite ili ja vidim, to je neko, mislim, prosto vidimo to, da li ima vakcinisanih ili nema, ali mora da postoje institucije koje će vam odgovoriti. Koji procenat vakcinisanih ljudi je aktuelno u bolnicama? Mi smo postavili i to pitanje. Dakle, mi apsolutno idemo u komunikaciju sa institucijama. Kada smo pitali COVID bolnicu Batajnica, čija direktorka Tatjana Adžić stalno po televiziji govori kako su svi nevakcinisani, 30%, 90%, ona je odgovorila da ona nema informaciju o tome jer bolnica to ne skuplja. Kaže, pitajte Gradski zavod za javno zdravlje. Mi pitamo Gradski zavod za javno zdravlje, oni kažu mi ne znamo to, to nam bolnice dostavljaju, to će se tek desiti i tako dalje. Tako da ako institucije nemaju tu informaciju koja je jedina relevantna da se oceni uspešnost vakcinacije, ja se pitam kako vi imate informacije ako to nisu ove informacije sa sajta Ministarstva zdravlja i koja ste vi institucija da se vama sad sabiraju podaci ako ove institucije nemaju. To je jedno retoričko pitanje. Što se tiče medicinske etike, na nju ste se pozvali, pa da li znate šta piše u najnovijem udžbeniku od pre par godina, mislim da nije bilo novog izdanja? Eksplicitno piše da se obavezna vakcinacija, čak i u situaciji neke strašne bolesti, dakle epidemijske, kakva ova nije bila, jer vidimo koji je procenat, dakle, odnosno procenat ljudi preminuo, čak i tada nije opravdana etički, jer eventualno neki neželjeno dejstvo koje bi se desilo ne može da se opravda tim opštim dobrom. Dakle, to su osnovne medicinsko-etičke postavke u udžbeniku medicinskog fakulteta. I ne možete sada meni imputirati, ne vi, nego kolega, da ja radim nešto protiv etike kad to piše u udžbeniku, ali smo mi očigledno toliko nezainteresovani ili nepismeni ili bezobrazni da to prenebregavamo. Što se tiče vakcinacije, moram samo na to da se osvrnem. Pre 50-60 godina naravno da nisu bile iste vakcine. Niste imali hepatitis B u porodilištu, niste imali MMR kao MMR, imali ste odvojene komponente, niste imali pneumokok koji je pre neku godinu uveden u kalendar, niste imali polivalentne vakcine, već ste imali one stare jednovalentne. Dakle, taj kalendar vakcinacije M je gušći, M je drugačiji, uopšte se ne može uporediti nešto što smo primali vi ili ja ili mi. Manja smrtnost dece danas nego pre 50 godina, ima li to veze sa tim vakcinama koje danas postoje? Dakle, da li te vakcine na neki način čuvaju tu decu? Jer znamo da je ranije bilo, normalno kaže, rodila sedmor od
troje nije preživalo. Jeste, postoji i najveći broj dece, to ja sam čitala jedan rad baš o kojoj je čovjek pravio koji se bavi demografijom. Najveći broj dece je umiralo u 7 dana nakon porođaja. U tih 7 dana oni nisu mogli da dobiju sve ove bolesti. Dakle, neki drugi uslovi su bili ključni. Inače, na tu temu imam da preporučim doktorski rad doktora nauka Mateje Černić, koja je sociolog, ali se bavila statistikom upravo padom smrtnosti bolesti pre uvođenja vakcinacije, i samo ću reći da biste se iznenadili da nije sve kao zvaničan narativ. Jednostavno, a to lekari nemaju uvida o tome na fakultetu. Dakle, ja sam prebrojala, verujte, nije me mrzelo, od onolikih hiljada i desetina hiljada strana, 19,5 je u svim udžbenicima bilo posvećeno vakcinaciji. Dakle, kao jedan propagandni pamflet. Dakle, lekari ne znaju dovoljno, to slobodno mogu da kažem. Samo ćemo, ukoliko je neko još uvek na telefonskoj liniji, pre nego što damo reč doktoru Stojanoviću, dobroveče. Neko nije imao strpljenja. Da nastavimo, u Domu zdravlja u kome ste vi direktor, imate naravno i pedijatriju. Kakav je, da kažem, taj odnos roditelja? Da li sumnjuju vakcine? Da li utiče sve to što internet čini, a internet sada daje slobodu da svako sumnju u sve? Pre nego što govorim ovo pitanje, samo jedna rečenica da kažem doktorki. Doktorka, smanjila se smrtnost dece mnogo, koja su posle vakcina. Nekad su na nesreću deca prijavljivana da se prijave posle 5-6 meseci. Imate li neke egzaktne podatke, neku tabelu? Ja sam se referisala na doktorski rad. Ali ja vas molim, ali znate šta je problem? Doktorka bi htjela da dođe na vlast, vidim, ona žuri, ali njoj sačka će ona malo, još ono 20-30 godina, možda i 50. Ne, ja sam išla postepeno, prvo sam dobila diplomu za razliku od nekih, pa sve redom, tako da ne brinite, doći će na red i vlast. Što se tiče Doma zdravlja Pavlova, svi 176 domova zdravlja u Srbiji sa pedijatrom nema problema. Znači, vi od 100 roditelja, jedan pravi problem da neće deca da vakciniše. Jedan ili dva. Što kukate onda? To je 1 ili 2%. Zato što oni jednostavno imaju neku teoriju zavere, kao i doktorka, imaju neke priče koje su lude i oni prvo ne žele svoje deci da... Druga stvar, oni imaju problem, ne veći, mi ne možemo da pristupimo na vakcinaciju, da je nateramo. Zakon je propisao o zdravstvu da mora da vakciniše to dete. Oni imaju posle problem da to dete upišu ili u jaslice ili u obdanište, onda oni vrše pritisak na zdravstvene radnike, na direktora, da se njima potpiše, mi njima to nećemo. Dakle, zakon je tu jedinstven. Znači, tu nema kompromisa. Dete mora da bude vakcinisano, da bi to dete sutra išlo u normalan život sa svojim vršnjacima i da bude zdravo i živo. Što neki imaju tu, to je njihov stav. Ja njima to ne mogu zabraniti. Mi imamo slučajeva da neće da vakcinišu decu, imaju problema sa zakonom i to je već na pravosuđu, na tužilaštvu. To nije moj domen. Ja se tim da bavim neću. To je njihova odluka. Njihovo dete, ono to dete. To dete ne može da potpiše umjesto njih jedna malo. I kod vakcinacije, kod maloletne dece, roditelji potpisuju saglasnost. To je njihova stvar i mi u to ne ulazimo. Ali, na svu sreću, tih je jako malo, jako malo, i to se desi 1-2 primjer u mjesec dana. Hvala Bogu, 99% roditelja su odgovorni, shvaćaju odgovornost i oni svoje deci žele dobro. Što se tiče drugih stvari, ja moram da znam, svaki pacijent najviše ima poverenja u 3 lekara. Izabrao lekara, doma zdravlja, lekara, ginekologa i pedijatra. To su 3 osnovne gdje ljudi najviše veruju. Poverenje u lekara, večeras je to pitanje što je najbitnije u Srbiji, jako dobro, jer ljudi se leče najviše u državnom sektoru. Oni koji mogu da sebi priušte nešto drugo, ali oni se leče kod privatnika, ali verujte mi da svi oni poslije dođu u državni sektor, jer on je sigurniji, stabilniji, bolje se radi. Kod privatnika vam rade 5-6 analiza koje vam ne trebaju. Mi radimo za sve isto. Znači, sistem zdravstva koji postoji u Republici Srbiji, odgovorno tvrdim, ne postoji nigdje u svetu da vi u bilo koje dana, doba i noći, dođete u dom zdravlja, klinički centar, urgentni centar, da dobijete zdravstvenu uslugu, čak i bez knjižice. Ja sam dugo direktor, niko ništa nije platio. Znači, jednostavno država je odgovorna prema tim ljudima. Predsjednik, premijerka, Ministarstvo zdravlja Republike Srbije vodi računa i uvijek je, mi smo 2010. godine bili negdje na 36. mjestu u Europskoj uniji. Mi smo sada 14 zemalja Europske unije prešli po zdravstvu. Znači, to nisu parametri
koje su dala Srbija, nego su dali stranci. Primjer jedan, kad ste dobili vakcinu, niste vakcinisali, a hoće da putujete u Ameriku, u Englesku, ajde da kažemo, to je evropske zemlje, vi ste morali da se vakcinišete, dobijete potvrdu da ste vakcinisali, da bi vas oni tamo primili. Kako su onda gospoda koja je bila protiv vakcina dođu, pa prvo traže da im date da su primili vakcinu, a nisu primili, što ne može, pa onda se vade da neke PCR testove hoće, neće, pa onda kažu, pa vidi, kad oni ljudi traže vlezi, zašto mi ne bi primili vakcinu? Znači, samo postoji da li ste vi raspoloženi za svoje zdravlje ili niste. To su stvari koje ja tvrdim sa izvora, ne iz priče. Doktorka radi u sistemu zdravstva kao psihijatar, ona nije imala velikog dodira, pošto je bila u Batajnici 2-3 puta po 7 dana koji si lekari su išli. Ona je 3 godine povela kao psihijatar i ona je možda imala post-covid pacijente koji su imali posljedice od covida. To je kod nje možda dolazilo. Ostalo ne. Mislim, ja ću morati samo, pošto je neko dugo čekao da ispuštujem malo gledalce, jedno uključenje pa nastavimo razgovor. Dobro večer. Dobro večer. Moje poštovanje, izvolite. Poštovanje, Ivan iz Beograda. Pa ništa, nemam ni jedno pitanje, samo jedan pozdrav i podrška za vaše gledalce i za doktorku Jovanu. Hvala vam, ostanite uz Studio B, pratite nas. Doktorka, kako vi ocenjujete, ajde kažem, zdravstveni sistem? Pokazalo se zaista u nekim krizama da čuvanje tog primarnog sistema, mislim na domove zdravlja, je značajno, odnosno na zemlje koje su prosto uništile taj primarni sistem. Iako se dosta odlazi, odlaze ljudi u Nemačku, odlaze i u Ameriku, ali stižu i neki novi kadrovi. Dakle, kada podvučete crtu, šta biste rekli? Da li je to na nekom zadovoljavajućem nivou, uzimajući obzir sve? Ipak mi nismo Švedska, dakle, ne možemo da imamo te budžete. Da, mislim, ja sam zaista stava da nije naš zdravstveni sistem loš kao što ga možda prati glas ili kao što ljudi nekad kad su razočarani vole da kažu ili misle ili tako dalje. Dakle, generalno ne mislim da tu ništa ne valja, da tu treba sve menjati i tako dalje. Čak mislim da ljudi prilično rade svoj posao i požrtvovano i ono, makar što mogu da vidim i na mojoj klinici, u kliničkom centru generalno. Dakle, mogu da kažem da, eto, možemo da budemo zadovoljni, je sada. Svaka država koja ima nekih problema finansijskih, verovatno ne može neke možda procedure da izvrši kao neke zemlje koje imaju više finansijskih sredstava, ali što se tiče lana i rada ljudi, mislim da je tu u većini slučajeva, naravno, uz retke izuzetke, sve u redu. Tako da ne mogu da kažem da je loš sistem. Ovo je zaista tačno. Vi možete da dođete, recimo, i na kliniku za psihijatriju kao hitan pregled da se pregledate besplatno, bez knjižice. Toga, koliko sam shvatila, u zapadu nema. Na zapadu nema tu. Ako nemate neko osiguranje ili ako nemate novca, bukvalno ste prepušteni sami sebi i ulici. Kod nas još uvek postoji ta vrsta humanosti, dakle da niko neće čoveka koji je ugrožen, da li psihički, da li vitalno, da odbaci zbog toga što on nema overenu knjižicu ili nema da plati i tako dalje, što je nešto što ja pozdravljam. Eto, u tokom ove celog projekta, jer se COVID zvao projekat, čak i na Ministarstvu zdravlja, smo eto nekako uspeli da pokrijemo i tu Batajnicu koju nisam išla 3-4 puta na nedelju dana, nego duže. Dakle, ljudi iz kliničkog centra i lekari su zaista bili izloženi velikom izgaranju i stresu da tamo odlaze, da ostavljaju svoje radna mesta. To je bilo prilično često i ovom prilikom ih zaista sve pozdravljam. Naročito mlade lekare koji rade kao sekundarci, recimo u Batajnici, koji zaista jedan lavovski deo posla obavljaju. Pa eto, pitanje kad bude došao red na vas, šta se planira sa njima ako se zatvori, kao što smo načuli čak i od ministarke Batajnice. To bi bilo lepo da znamo, jer mislim da su apsolutno zaslužili da zadrže radna mesta, da dobiju specijalizacije, jer su se pokazali i kao stvarno i vredni, i marljivi, i brižni prema pacijentima. E sad moram da se vratim na ovo što ste rekli, da odgovorimo. Dakle, nisu ljudi ništa umislili. Dakle, već ćemo sada da psihijatrizujemo roditelje. Vidite, u Americi od 1984. godine postoji sistem za praćenje neželjenih dejstava nakon vakcinacije. To je, mislim, opšte mesto. Do sada je, zadnji put kada sam gledala, preko 4 milijarde i 300 miliona dolara isplaćeno kao odšteta. Dakle, u razvijenom svetu, tom kome težimo, u Engleskoj takođe postoji fond
fond, postoje, dakle, priznanje da vakcina nešto može da uradi. Kada postavite to pitanje ili kada se detetu nešto desi, vi ovde budete stavljeni na stup srama. I ta nesposobnost da se razgovara sa ljudima i sa organizacijama koje se bore da se to dokaže, upravo stvara nepoverenje. A kako se dokazuje? Da pričamo... kako vi dokažete posle, ne znam, 6 meseci, godinu, dve, da je dete obolelo? Pa postoje, recimo, u Americi na 4 godine se ta literatura pretresa, uslovno rečeno, u kojoj se govori o povezanosti, recimo, neke bolesti sa vakcinacijom i negde se prave izvesne kolone koje, gde se neke stvari, dakle, na neke stvari se ukazuje uzročna veza, na neke ne, znači nešto se odbacuje, nešto se prihvata da je neželjena reakcija vakcine. Na kraju krajeva imate i nešto što se zove uputstvo proizvođača, gde oni govore šta se tokom kliničkih ispitivanja dogodilo. Dakle, vi imate to uputstvo i u Srbiji, recimo, kad odete kod većine lekara, pedijatara, oni vas vrate sa komentarom da oni to nisu videli, da to piše, ali to nije to. Dakle, uopšte se ozbiljno ne uzima u obzir to što roditelji kažu. Ako roditelj na pregledu pedijatrijskom je kompetentan da kaže da li je dete imalo proliv ili jelo ili nije, kako je moguće da kada vremenski poveže nešto da se njemu u startu ne veruje? E tu se gubi poverenje. Dakle, prvo, lekari su jednostavno nemaju poverenje ili nemaju naviku, možemo slobodno da kažemo da to uzmu u obzir. Molim vas samo da završim, pošto vidim da želite da pređete na druge tema. Mi smo opet kao udruženje građana koje je odgovorno, koje nije nikakav teoretičar zavere, razgovarali s institucijama 1000 puta sa Batutom, gledali izveštaje Batuta, gde oni unazad nekoliko godina kažu da lekari slabije prijavljuju neželjena dejstva, da nisu motivisani i tako dalje. Dakle, to je problem o kome treba da se priča. Zašto je to tako? Da li nam je u tom slučaju nešto promaklo? Da li bismo mogli da tu vakcinaciju uradimo na neki način da manje povređuje decu? Jer znate šta, vi morate da pratite, kao i za svaki lek i za vakcine neželjena dejstva, pa da postoji neka komisija koja će procenjivati, a ne da ovako ideološki govori u jednu pesmicu, to je bezbedno, vi morate, vi ste teoretičari zavere, vi nemate poverenja. Naravno da nemate poverenja kada vas neko gleda kao budalu i naljuti se na vas što vi uopšte sumnjate. Pa pazite, mi smo u eri, govorite o internetu, u eri gde su informacije dostupne. Vi na internetu možete da odete na PubMed, imate roditelje koji su IT-evci, koji su završili ETF, koji govore 5 jezika, pa da ti ljudi mogu da, nije ta medicinska literatura neko tajno pismo tajnog društva, dakle mogu da dođu, da vide i da se zapitaju, da povežu stanje svog deteta sa tim. Međutim, država nema apsolutno nikakve volje, za sada nije imala, ajde da ostavimo deo gde se to može promeniti, da na tu temu komentariše, iako postoje odštetni fondovi u ovom belom svetu. Dakle, država se odlučila na tip represije što roditelja, ovo što vi kažete, ne možete u vrtić, ne možete mnoge stvari da radite, idete na prekršajni sud, šaljete se centar za socijalni rad i nikada, dakle doslovce nikada, pošto godinama pratim tu temu, nije saslušala roditelje, poslušala roditelje. Kratko idemo na jedno uključenje. Dobroveče, ko je sa nama? Dobroveče, pomaže Bog, Čedomir ovde. Bog vam pomogao, izvolite, samo molim, ako možemo kratko. Da, pozdrav za sve u studiju, a podrška za doktorku Jovanu. Postavio bih doktorki Jovani pitanje, mislim da bi to bilo zanimljivo svima da čuju, da pojasni, jer bi to bolje uradila, kakva je etički pogled sa pravoslavno-hrišćanske tačke gledišta na MMR vakcinu, ako sam dobro upamtio, koja je u stvari napravljena, ako je to ta vakcina, na ubijenom plodu, to je ubijenom detetu u čedomorstvu na kome se zasijane ćelije i na kome se prave te vakcine. Znači da čuju ljudi šta se to daje deci i kako se na to gleda sa pravoslavno-hrišćanske etike. Pozdrav za sve. Hvala vam, doktor, kad ću odgovoriti samo da završimo, to je malo više, verujem, pitanja za teologa. Doktore, da li je opravdano, evo, ja sam roditelj dece koja su u vrtiću, dve devojčice, i kada smo razmatrali da li da devojčice idu u privatni ili u državni vrtić, upoznavali smo i razne roditelje i one koji su bili prosto u maniru moje dete neće da primi vakcinu i ne možete zabraniti, i roditelji koji su negde bili stava ne možete da mešate vakcinisanu i nevakcinisanu decu. Da li smatrate da prosto vakcinacija, ta obavezna vakcinacija u stvari štiti decu u vrtiću, da zaista uđu u kolektiv zaštićena, ili ima osnova za ovo što vaša koleginica govori? Ovo što doktorka priča nema osnova nikako. Znači, ona što priča, ona izmišlja neke stvari. Ajde, šta izmišlja, bre, te molim. Osnovna stvar
je kad se dete rodi da dobije vakcine. Jeste vi dobili kad ste se rodili vakcinu? Ja ne mogu zaista. Pa ne, ne, vidite vi šta govorite. Vidite da vam kažem. Ajde nešto argumentujte. Ja hoću da budem večeras fin. Ne, nemojte da budete fini, budite argumentovani ako je moguće. Ne, hoću da budem fin. Šta znači, jel mogu ja da kažem ja ovi lupate gluposti? Takve gluposti večeras ovdje pričate. Koje gluposti? Ma gluposti pričate, molim vas. Kao vi ste običan agent provokatora, samo to mogu da vam kažem. Nemate ni jedan argument, niti jednu referencu niste izneli ovdje. I to ovi ljudi koji gledaju znaju. Iza mene stoji rad u zdravstvu Srbije. Vučićev tata. Aj, joj, izvinite. Stvarno, vi niste normalni. Pa dobro, nije to vaš drug s kojim se vidite svaki dan. Molim? Pričam kako ste zaslužili. Nije vaš drug s kojim se vidite svaki dan. Ko je moj drug? To nije vaš drug. Ajde da pređemo na vakcinaciju. Nismo ovde. Ja se izvinjam samo. Vi morate da stvorite jedno vaspitanje. Pa ko stoji za vas, recite? Ako nije problem samo. Šta vas to bilo? Pa rekli ste i za mene stoji. Ko stoji za vas? Ali izvinjam samo ako nije problem. Za mene stoje dokument. Ja se izvinjam. Evo, ja se privatno družim sa mnogima iz vlasti, iz opozicije. Jo, nemojte da branite, pa čovjek se dovoljno brani i da se mu dovoljno vremena. Ne, ne, jasno, ali samo s kim god da se druži, da li to utiče na njegovu referenciju? A da li vi čujete što on govori, da ja lupam gluposti i tako dalje, što niste reagovali tada? Kažite, možete li od čovjeka da potražite jedan argument za ovo što priča? Ja nisam tu da tražim argumente. Ne, vi ste tu, pošto njega branite i njegovo druženje, izvolite, 1000 laži iznao, zašto ga niste zaustavili i pitali? Na koje laži mislite? Na laži da govorim gluposti i tako dalje. Ajde, ne kaže koju glupost sam rekla. I nek je dokaže. Evo, ja dajem doktoru reč. Ajte, molim vas, što ja ne mogu da kažem s kim sam drugom. Ja ću govoriti na ona pitanja koja su normalna. Ne, ali stvarno nemojte, mislim da ste toliko bezobrazni. Na vaše pitanje neću, ali to su takve gluposti, prvo tvrdim. Što se tiče vakcinacije, Dom zdravlja daje te vakcine toj deci i mi nemamo zaista problema. Sva ta deca, moja zamjenica je pedijatar, ja s njom pa razgovaram, oni zaista nemamo problema. Nekad se desi neki pacijent, neće dobiti potvrdu za obdanište, za jaslice, neće da damo, jer nije to zakonski. Ta deca koja su sve dobila su zaštićene i potpuno mogu... Po kom zakonu se ne daje potvrda zdravom detetu, evo recite. Ne, vi toliko ispaljujete u minuti stvari za koje su upitne da ja moram ovako da upadam. Po kom zakonu? I samo mi navedite. Samo mi navedite. Po kom zakonu se ne daje potvrda zdravom detetu? Vaša doktorka možda bude krivično gonjenja. Njena obaveza radna je da da potvrdu da je neko zdrav. Znači, ne znam da li se susretala s krivičnim prijavima. Možda bi mogli da organizujemo. Pa onda da pitamo sud šta je obaveza. Sreća što ova njena udruženja nikad neće doći na vlast. To je najveća sreća. Što vas to tako svrbi, Ibao? Pa neće kad vi neće. Pa neće kad ste vi pustili pipke, organizujete kapilarne glasove, pare, televizije ste sve zauzeli. Kako od vas čovjek da dođe? Vi ste monstrum tvorevina, znate? Monstrum. Samo ovi koje vi puštate da laju, njih Monstrum tvorevina, kome vređanje? Srpskoj naprednoj stranci, ali prema njoj treba da imam poštovanje. Ne, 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 ne. Ajte, molim vas. Znate šta, vi odlučite, jel ćete da zovete mene kao gosta ili nećete, ali da me ućutkujete, nemojte, molim vas. Ne, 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 ja pozivam vas kao što pozivam i svakoga gosta. Pa evo, ja mislim to, kao što on misli da ja nikad neću da dođem na vlast, ja mislim da je njegova stranka monstrum tvorevina. Molim lepo. Ja vas molim samo, evo, ako možemo, naravno, pretpostavio sam da će politika u jednom momentu biti da razgovora. Igore, šta ja da kažem ovde kad je tema zdravstvo? Doktorka je opsednuta politikom, strankom, mržnjom. Vidite da je koliko je u nje mržnja kod nje. Onda ste babu s pijace doveli, ona bi znala makar šta je zdravo da se jede, ne prska novo. Znači, ja ne znam uopšte zašto je ovaj čovjek ovde pozvan, verite. Pozvan je kao direktor, sada moram da se ja nasmejam. A šta je kao direktor? Pa kao direktor Doma zdravlja. Direktor ustanova u kojoj su pisane dijagnoze psihijatrijske ljudima kojima nije trebalo što... Pa tako ko vas? Pa što ne pričate o tome? Pa ja sam to rekao sve. Jeste vi odgovorni, gospodine, kao direktor? Da li može bilo koje testiranje lekova da se vrši bez odobrenja i znanja direktora? Ste odgovarali možda za to? Koliko ona ne zna? Jeste odgovarali? Šta je bilo sa vašim doktorom, psihijatrom? Koliko ona ne zna u zdravstvu? Ne znam šta je bilo sa doktorom, psihijatrom vašim. Evo, izvolite, recite. Njeno neznanje dovodi do maksimalne njene znanja. Ona ne zna. Sve novine su pisale o tome dok niste zakon. Da direktor nema pravo da uđe u ordinaciju kad se vrši pregled s pacijentom. Znači, nema. Koji pregled? Govorimo o testiranju lekova koje čovek vrši. Šta da mu dozvolim? Da priča stvari van koloseka? Ja bih večeras volio da se samo nju pozvali, jer ona je toliko ispričala glupo. Sad se je počela sa psihijatrom. Znate šta, ovo je stvarno ispod svakog nivoa, mislim da sedim s ovim čovekom. Ne možete vi. Odgovorite na to. Odgovorite na to. Psihijatar je pisao lažne dijagnoze. Ali kad vi zatvorite usta. Neću zatvoriti nikad usta. Pokušavali ste svašta, neću zatvoriti usta. Evo, neću, mogu da vas pljunem jedino. Da je pljunete? To mogu, a? Pa, možda tako malo.
To vama doliči. Vama doliči da vam čovjek zavali šamarčinu i da vas pljune isto. Da mi zavali šamarčinu? Tako je, doliči. Pa, da li će odgovarati da misli? Neće. Jer ovako seljački se niko nikad nije ponašao u emisiji. Ja, dakle, vi ste čovjek nikad... kojima čovjek ne treba da sedne uopšte. Ni u prolazu. Ali kako nemam prostora da iznesem ove stavove koji su apsolutno normalni, argumentovani. Pa nije, evo, nešto, vratite mi njega. Resetujte ga. Ja osoba da se malo vratim onome što je prosto resetujte čoveka, kultura, pa ćemo, nek vam odgovori na pitanje, pazite, pa vi ste mene pitali, evo pitajte da, njega, da, se da li je odgovarao, nismo do toga došli. Da li je odgovarao zato što je njegov lekar pisao lažne psihijatriske dijagnoze? Ja sam gledao. Evo, izvolite, pitajte ga, pošto ste slobodna televizija. Ja ću odgovoriti, ja mogu da odgovorim. Hajte, a da me ne prekidaš minut, može. Izvolite odgovoriti. Jel može? Ali na pitanje konkretno, nemojte vaše observacije. Doktor Aleksandar Miljatović je pisao 2 godine pacijentima neovlaštene dijagnoze F-šifa. Otkrili smo sasvim slučajno, došlo 2 pacijenta, da nismo dobio posao. Ja kad sam pozvao doktora, on je u te godine, 2 godine bio korektan doktor, dolazio na vreme, voli ga pacijent, ja sam ga pitao čemu se radi, on je rekao gluposti. Kad je došla druga osoba, isti tim da ima problem oko zaposlenja, već je bilo sumnjivo, ja ne mogu da uđem u kartu jednog pacijenta, ne mogu da pristajem pregledu, jer to moja, ne dozvoljava mi zakon. Kako u Helijantu možda vidite bilo koga? Ma mene, vidite, pa ne možete. Mislim, pričate gluposti. Što bi ja? Ja mogu da vidim svakog pacijenta na klinici u tom vašom sistemu digitalnom, ajte, molim vas, mislim, kako ne možete... Dobro, ali... I što je, bila je tužilaštvo, policija, sve čisto hoće da odgovara. Moja odgovornost je postoji zato što čovjek je radio na svoju ruku. Radio je za neku kuću, ja ne znam koju, ne znam koji lek je radio. On je, da bi prikazao taj lek da ima upotrebu, ljudima dopisivo šifre koje ne postoje. I onda je prikazivo da od te bolesti Parkinsona, Alzheimera, boli je više nego što treba. On će odgovarati, tužilaštvo je podnijelo tužbu, krivičnu prijavu. Ja sam obavestio tada etički odbor, ministarstvo zdravlja, lekarsku komoru. Mene pitaju gdje je on sada. Ja sam mu dao otkaz pred 2 godine. To se dešavalo sve u maju prošle godine. Znači, on je čovjek radio svoju ruku. Šta je radio? Znači se kako je to radio, objasnit će ljudima. Moja odgovornost tu ne postoji, jer ja kao direktor ili bilo koji direktor ne mogu da pristupim pregledu. Šta koji doktor radi? To je njegova lična odgovornost prema pacijentu. Ovo što ona priča, ona priča gluposti, ona ne zna... Samo, dajte mi da iskomentarišemo, da li mislite zaista? Znate šta je problem? Ne, to ona ne zna, to smo apsolvirali, ajde malo secite. Što ona voli, velika je neznalica prvo, prvo laže, izmišlja i to ne odgovara. Jel možete vi da reagujete? Ste živi, Igore? Znači, ona je jednostavno... Jel vam ta vakcina nešto poremetila? Koga? Kažete mu da stane, bre. Kažete mu da stane i dajte mi da odgovorim. Da li vi mislite? Da li vi mislite da u bilo kojoj ustanovi može da se bilo šta radi mimo znanja direktora, da se vrši ispitivanje lekova mimo znanja direktora? Da li mislite? Da li je moguće? Znači onda svaki lekar možda vrši eksperimente gde god, kao mislim, koje poverenje onda vi gradite ovaj među građanima? Ti ne znaš sistem. Zaustavite ga. Ti ne znaš sistem. Zaustavite ga. Ko će tebe zaustaviti? Ti si jedan neznalica. Kulturi, jedna neznalica koja je došla večeras ovdje da priča gluposti. Molim, i ne zna šta je ovlaštenje direktora. I hvala Bogu da nikad neće biti direktor. Možete da reagujete ili da zovemo hitnu pomoć i Lazlo Lazarević. Tebi treba zvati Lazlo Lazarević, ali Lazlo Lazarević i policiju. Meni ne treba. No, kako da ne treba? Kako da ne? Pa u svakoj emisiji se derete kao magarac. Mislim, u svakoj emisiji se derete kao magarac. Ajmo malo da spustimo lopu. Kao magarac je opis, nije vređanje. Vređanje je kad bi rekla da je čovek magarac. Kao magarac, ajte. Evo da malo spustimo. Može malo da se nešto priča normalno? Ovaj narod ovdje ima dovoljno farmi i parova. Ja se nadam, nije mi to namera. Pitanje je odgovor, mislim. Nije mi to namera. Hajmo da malo iskomentarišete, da izađemo iz ovog kanala žučne rasprave, da malo iskomentarišete promjenu na čelu ministarstva, dakle, profesorku Grujičić, da li očekujete da će neke stvari koje ste zamerali da budu bolje? Generalno, šta očekujete s obzirom da je njena biografija apsolutno neupitna, bar ja kao laik? Čini mi se da... Pa znate šta, pustimo ženu da počne da radi. Nisam tu baba Vanga da bi sad ja predviđala da li ona hoće ili neće. Mi ćemo svakako pokušati da ove neke stvari za koje se zalažemo, da se još jednom obratimo ministarstvu, jer smo mi 10.000 potpisa
pre neku godinu skupili upravo za ovaj promenu zakona u dobrovoljnu vakcinaciju, međutim tada je ministarstvo to odbilo, dakle treba dati ljudima šansu da vidimo da ovaj, porazgovaramo. Ona je u nekom trenutku imala neke dileme u vezi stranih vakcina, to je javno iznosilo, pa ćemo vidjeti da li je i sada tog stava ili je drugačijeg stava. Znači, ne mogu da pričam unapred ovaj nešto o ženi koja je tek stupila na funkciju. Znači, vidjet ćemo, jednostavno vidjet ćemo. Ja zaista uvek volim da dam mesta nekome da uradi nešto pozitivno. Dakle, da ne budem stalni kritizer, mi ćemo u principu probati da iskomuniciramo, da ovaj, kažemo što zapravo tražimo, a ne ovo što se interpretira, pa je na ministarki da to uzme ili ne, zaozbiljno. Samo ćemo kratko, ukoliko neko još uvek čeka na liniji. Znam da je linija sve vreme zauzeta, ali ne mogu naravno prioritet da dam uz svo dužno poštovanje gledalacima, odnosno goste. Dobro veče. Dobro veče. Moje poštovanje. Ja moram da kažem da sam šokirana od nastupa ovog gospodina. U momentu sam zaboravila šta sam uopšte htjela da kažem i da pitam. Pozdrav za doktorku Jovanu. I ovaj, što ja sam mislim šokiran uopšte atmosferom koju su moji gosti napravili, ali to je verovatno moralo da se desi zbog suprotnih stavova. Tako da meni kao novinaru to negde možda može i da prija, ali i da poštujemo naravno neku osnovnu kulturu. Izvolite. Naravno, ali nisu u pitanju vaši gosti, nego vaš ovaj muški gost. Jel tako? On je prvi počeo da proziva i svašta je govorio o doktorki koja se godinama lavovski bori za pravo roditelja i tako dalje i tako dalje. A što se tiče ovih, kažete da li verujem sistemu? Apsolutno ne mogu da verujem sistemu koji je, na primjer, napadao doktorku Valentinu Arsenijević u vezi sa ivermektinom, znači ženu koja ima više citata u naučnim časopisima svetskim, više od svih njih na tom medicinskom fakultetu. Znači ona je bila jednostavno napadana. Evo sad se utišalo to zato što je i u Americi se koristi ivermektin, zato što je dokazano ponovo da je to sasvim dobar lek i da nije konjski lek i tako dalje. Onda što se tiče isto toga kakva je to, ja sam laik, ali kakva je to vakcinacija usred pandemije. Znači kao laik ja mogu da pročitam nekog čoveka koji to zna. Zurišam vas, ali vas molim da privodimo kraju, jer imam još da nekoga uključimo i još tema koje želimo da otvorimo. Tako, imate li neko konkretno pitanje? Konkretno pitanje, evo pored, niste odgovorili vašem slušalcu koji je pomenuo ćelije fetusa koje se ubrizgavaju, koje su deo tih vakcina. Doktorka Tereza Dešer je dokazala da MMR vakcine zbog tih ćelija mogu da izazovu autizam. Pa eto to da prokomentariše doktorka i svako dobro doktorki Jovan. Hvala vam, da, hvala. To pitanje nije namjerno preskočeno, ja sam rekao da je više pitanje za teologa. Pa pošto, mislim, nemojte vi da možete, moje kompetencije procenjujete, znam da, ja pa nešto. Da, dobro, teolog niste, svakako. Da, ali je crkva imala seminar na tu temu i imala bih nešto da kažem, na primjer vernik sam, jel to dozvolja? Izvolite, da. Naravno. Mislim, dva puta pitaju ljudi, mislim da je red da im se kaže. Izvolite da, samo. Da, tako je. Dakle, taj ovaj, jedan deo, dakle, vakcina MMR se gaji na, to se zovu ćelijske linije, dakle, abortiranih fetusa, negde 60-i, neke 70-i, neke se od nekog abortiranog fetusa uzela ćelijska linija koja se sada uzgaja u laboratoriji i prosto virus se gaji na tim ćelijama i to je dostupno, mislim, to je prosto opšto mesto, dostupno je u uputstvu za vakcine. Ono što je ova naučnica, ona je molekularni biolog i genetičar Tereza Dešer, otkrila, to je da je sa uvođenjem te komponente porastala dakle, incidencija autizma, dakle neku korelaciju je videla. Međutim, ta istraživanja su uvek osporavana i znate kako je u medijima bilo, dakle, oko te vakcine isto velike hajke, nikad to do kraja nije izvedeno. A što se tiče tog aspekta religijskog, pa znate, vi imate i muslimane koji, eto, ne jedu svinjsko meso i koji imaju problem, recimo, sa nekim svinjskim sastojcima i u hrani, a kamoli u vakcini. Tako da u tom smislu, sa verske tačke gledišta, kažem, ne znam sad da li ima negde dostupno, održana je nekoliko tribine i u manastirima, ali i jedan simpozijum gde se upravo govorilo o tome. Nastupala je jedna žena koja je teolog dok je
malo ovako sistemski nisu pritisli koja je govorila protiv toga, odnosno da ljudi koji jesu vernici moraju da imaju izbor da im se ponudi drugačija vakcina. To je ono što je tražio u Engleskoj ozloglašeni, jel, na isti način na koji se to radi sa svima Wakefield, a to je da se te vakcine daju pojedinačno. Međutim, dakle ne, on prosto u javnosti se gura uporno po tepih bilo šta da se dovede u pitanje u vezi te vakcine. Ali jeste, da, koriste se te ćelijske linije. Ako je pitanje bilo da li, tako je, to je tačno. Jasno. Doktore, koliko je, ajde kažem, lekara u tom nekom javnom prostoru koji, ja sam na startu rekao, da idu protiv struke, doktorka me ispravila, ali da li je to protiv struke ili je to pravo na sumnju? Kako vi to vidite? Pitam vas kao lekara, naravno. Nije to protiv struke, nego jednostavno određen broj lekara u Srbiji želi da dođe do nekih pozicija do kojih ne može da dođe. Zato što jednostavno rade u sistemu države Srbije, dobili su državni posao, rade, leče građane Srbije i žele da budu protiv sistema. Prvo protiv ministarstva zdravlja. Jednostavno vi kao lekar, vi treba da slušate šta će da kaže ministar ili ministar, da kažete što državne sekretare, reforma zdravstva i sve to. Imate ljudi koji to neće, uđu u politiku i onda jednostavno ulazi u politika u zdravstvo i ljudi žele da jednostavno na osnovu politike dobiju neke poene. Zato što su protiv toga. Obično u svakoj zemlji vladajuća koalicija pravi organizaciju svega toga i ministar je iz vladajuće koalicije. Sadašnja ministarka je prava na listi bila našoj, uvažena doktorka. I sad, ona će imati ogromnih problema zato što sam ja u zdravstvu dugo, ona je bila hirurg, bavila sad, mora se bavi nekim drugim stvarima, životnim pitanjima, zdravstva, lekara, plata, raznih stvari nakon na njih nažalost navikla i bit će veoma teško zato što imate različite stavove. Vidite, imamo problema. Mi, u svakoj ustanovi zdravstvenoj, svaki direktor ima 10 osoba kao što je doktorka. I oni prave probleme. Znači, oni znači jednostavno probleme, prave udruženja, sistemi, a svi se kriju za nekih političkih partija. Oni se pripremaju za izbore. Kad dođe na izboru, Vučić im je dao da prođu taj cenzus, prođu neka 2-3%, uđu u parlament, dešava se haos u Narodnoj skupštini, haos u skupštinama opština grada Beograda, svi opština po Srbiji, to se prenosi na zdravstvo. Jednostavno, oni jednostavno, umjesto da leče ljude, savjetuju pacijente, imaju druženja, dižu hajku, galamu, svađu i određen broj ljudi njima poče da veruje. Sreća je da njima malo ljudi veruje, to je sreća jer to pokazuju rezultati svi koji mi vodimo. Znači, mi smo u sistemu zdravstva gdje jednostavno zdravstvo napreduje, razvija se životni vek, ljudi su zadovoljni, mogu da biraju lekara, mogu sve. Ima određen broj ljudi koji to ne žele. I sad je tu kompromis, ja to poštujem. Oni žele da budu na našem mestu, jednostavno ne žele da više rade taj posao, hoće da jednostavno dođe do nekog haosa, da ljudima kažu, vidi ovo zdravstvo, ništa ne valja, tu nema neke problema, nemojte ovo, nemojte ovo, nemojte ovo. I kad vi jedno vreme pričate, sva ta neznalica, lažovi, prevaranti, jednom momentu postane istina. Ja ne volim, 108 puta rekao, američko zdravstvo dobro poznajem, poznajem englesko zdravstvo jer sam tamo radio. Ljudi, nemojte me porediti sa Amerikancima. Američko zdravstvo, koliko ljudi ne znaju, koliko je Amerikanaca zdravstveno osigurano? 1-2-3%. 97 nema ni jedan vid zdravstvene zaštite. Mora sve da plati. Jel mi treba da s njima da se poredimo? Jel mi treba da se poredimo sa Englezima? Ne trebamo. Mi treba da se poredimo sami sa sobom. Mi napredujemo, razvijamo zdravstveni sistem, pokušavamo, zato što naše zdravstvo je naviklo da se ništa ne plaća. Ljudi traže uslugu, a zdravstvo je skupa rabota. Mnogo košta. Ja sam se zalagao kod bivšeg ministra da mi svakom pacijentu koji je u bolnici, koji leži, da mu damo račun, da vidi koliko to košta. Nisam uspio u tome koliko košta ta usluga. Ne da plati, nego da on vidi koliko to košta. Da on to zna da ceni. Druga stvar, moramo da bavimo se preventivom i rizikofaktorima. Ne može čovjek koji dođe kod lekara i koji mu da savjet, sutra puši, pije, drogira se, živi lošim životom, ne može da ima isti status koji se ne pridržava. Znači, moramo tu uvesti neke parametre. Nisam ja da se on ne leči, ali da ima doznanja da je on rizikofaktor. Druga stvar, nažalost, neki lekari su zaboravili da žive u Srbiji. Da im je Srbija dala i platu i sve to. Ako ste, gospodo, toliko pametni
izađite iz sistema državnog zdravstva, radite samo privatno, nemojte, i onda tamo napadajte sve žive red. Ovako, oni su se lepo udomili, rade u državnoj firmi, poslije posljedno udruženje, malo kod privatnika, i onda sve ono drvlje i kamenje na državno zdravstvo. Ima ljudi koji se prime, nažalost ima koji se žali. Nije idealno, zdravstvo naše nije idealno, ali je mnogo bolje nego druge zemlje, je humano. Mi smo pokazali smo kroz niz dug da smo jedno humano društvo koje pomaže svakome. Ja sad moram dođem u situaciju, kad dođem u emisiju, da jednostavno, ja jesam dosta nezgodan, ali ja se smirim, ja vidim što se dešava, neću da reagujem, zato što znam da to nije istina. Baš niste reagovali, uopšte i baš ste bili smireni. Ja se plašim za vas kad siđete s vlasti, vi toliko to pominjete da je to čista projekcija, no dobro. Izvolite, pitajte me, ajde, spržen mi je mozak, već verite. Ne, mislio sam da ćete sami krenuti, ali... Evo krenut ću sama, ovo što ste naveli da se ne upoređujemo sa zdravstvom, uopšte se ne upoređujemo, ja vam govorim o tim fondovima odštetnim. Znači, prosto vakcina je ista i u Americi i u Engleskoj i ovde. Dakle, to iste par nekih kompanija pravi. Dakle, nemoguće je da nema neželjenih dejstava u Srbiji, a da ima tamo. Dakle, to nije upoređivanje zdravstva, nego jedne konkretne situacije. Dakle, Srbija nema odštetni fond, Amerika ima odštetni fond, Engleska ima odštetni fond, a ovde ne sme i da se priča o tome. Ako je to nekom normalno, u redu, meni nije, i zato smatram da treba u tom smislu reagovati. Pritom, državno zdravstvo nije vaše, dakle, niti je SNS-a, niti je vladajuće stranke, niti je ministra zdravlja, kogod on bio, to je zdravstvo svih nas. Dakle, ljudi ne idu džabe da se leče, ljudi uplaćuju od svojih plata, pa i taj što pije, pa i taj što puši, pa i taj što se ne vakciniše, pa i taj što se vakciniše, uplaćuju te doprinose, dakle, svaki mesec uplaćujemo, imam i na onom izvedu koliko je to, dakle, ako, pošto za sad, za 40 godina nisam bila sem da se porodim u državnom zdravstvu, oj, valjda kad jednom padnem negde na ulici, to zdravstvo za sav taj novac treba da me okrpi negde. Tako da, mislim, stvarno nije besplatno, ljudi to plaćaju i očekuju uslugu. Dakle, ako smo već u tom odnosu korisničko-uslužnom, dakle, ako tu nema neke dubine gde se poštuju, a po zakonu o zdravstvenoj zaštiti morate poštovati ne ljudska prava izlizana, već dostojanstvo čoveka, i morate poštovati to da je on kompetentan da vam da pristanak, a i Boga mi da vas pita neke stvari. Ne možemo tako da ti ne znaš ništa, nisi struka, ima to i to i to. Mislim, na šta to liči, znate. To ljudi neće da trpe i zato su nezadovoljni. Ajmo na još jedno uključenje i mislim da će to negde biti i poslednje, ali kolege da zadrže svakako telefone na ekranima. Dobroveče i naravno molim sve za pristojne reči. Dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, odakle se javljate? Zovem je Sirija Draga. Htjam da pozdravim doktora i doktoricu Jovanu. A ja ne znam, hteo bih samo da reknem da ja sam za vakcinu. Ja sam poljoprivrednik. I ako moje jagnje ja ne vakcinišem, dobije bolest, da ne bi ja govorio, da skratim koliko mogu, dobije tu jednu bolest. To nije ni za pse da se daje, ne za ljudsku upotrebu. To mnogi ne znam. Demetri, ja koristim zovce svaki 6 mjeseci, to su mi doktori rekli. On je za koli, oči, crevno boljenja, sluga, sugarak, i to je na posebno imenetri za ljudsku upotrebu. Ja neću to zalaziti u to. A ja bih zamolio doktoricu, ne treba se puno prepucavati. Ja ne kažem da li se u pravu ili niste. Meni nije niko kriv što ja nisam završio za doktora, ali doktore slušam. Svi koji govore protiv doktora, kad se razbole, svi mi idemo kod doktora. Ja, možemo samo konkretno pitanje za doktorku, jer ste počeli, pa čini mi se... Pa, kako da kažem, nisam ja protiv, nešto puno kritikujem, ali ne treba doktorka puno baš tako najgore protiv svoga nešto govoriti. Ja ne kažem da li je ona u pravu, ali ne treba ni protiv doktora, doktor je doktor. Oba dvoje pozdravljam, dakle oba dvoje pozdravljam, ali da se malo smiri jedna strana, ja bih zamolio. Hvala vam. Evo, pošto se obratio gospodin meni, hvala vam na pozdravu. Znate šta, ovo što ja trpim godinama, što preko medija, što preko ovakvih izaslanika, to je zaista za svaku vrstu reakcije,
a pošto nemamo sudstvo koje bi to moglo da procesuira, zato što se oni isto vode ideologijom da kada vas označe kao državnog neprijatelja, oni ne trebaju tu nešto da rade, dakle ja imam apsolutno pravo na samoodbranu koju sam verbalno ispoljila i u ovoj emisiji. Ja ne znam, zaista vidite koliko je lako naspinovati ljude. Ja sam protiv doktora, mislim, suluda, suluda priča. S druge strane, nemoj ti ići kod doktora. Ko to kaže, pobogu? Ko to kaže? Pa naravno, znači, kod doktora se leči cela moja porodica kad ima potrebe za time, hvala Bogu da nema. Ali ljudi moraju da shvate, opet taj paternalistički pristup, da vi sa doktorom ste saradnici u lečenju. Dakle, nije on Bog koji vam izdaje naređenja, već ste saradnici i ukoliko želite da se interesujete za svoje zdravlje, to imate prava i u dogovoru sa njime se lečite. A ne da idete da vas neko kazni. Dakle, kakva je to potreba, kakva je to sadomazohistička klackalica zaista u ljudima da imaju potrebu da budu kažnjavani, što se vrlo obilato koristi. Dakle, vi ste saradnik u lečenju i imate neka prava koja pišu u zakonu. Dakle, jedino je to poenta. Niko ne kaže ne idite kod lekara. Ja sam malo pre nahvalila kolege ove mlade, naročito iz COVID bolnice Batajnica, nahvalila svoje kolege iz kliničkog centra, zaista tako mislim. Dakle, niko nije protiv doktora, ali neke stvari koje nam se sistemski nude kroz zakone, mislim da nisu dobre. Imam pravo na to mišljenje, kao i drugi ljudi. Naravno, hajmo, evo, pričali smo ne o osnovnim ljudskim pravima, ali pričali smo o pravu izbora, da pred sam kraj imamo još nekih desetak minuta da malo ubacimo i one aktuelnije politike, s obzirom da ste oboje politički aktivni. Baš pred ulazak u studio kolege mi rekoše, eto, iz pravca Jarinja onaj dron je doleteo tu malo da pogleda, malo da i špijunira, pa su se malo interno i našalili i rekoše, eto, pričamo kolegama novinarima, mora da je to poruka Vučiću da spusti loptu da ide za pregovarački sto. Kako vi posmatrate, eto, pitam vas sada i kao političara i kao čoveka koji ima životno iskustvo, sve ono što se dešava poslednje vreme, dakle, po svaku cenu pritisci, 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 po svaku cenu. Vidite, da vam kažem, ako bi gledao vreme, vreme nikad gore. Srbija je jedna zemlja koja je okružena, da kažemo, svi su protiv nje, svi neprijatelji, retka je neka zemlja da je za Srbiju. I onda kad imate jednog čoveka koji tu zemlju vodi veoma uspešno, a videli ste malo po emisiji kako doktorka napada, ona neće da napada direktno Aleksandra, nego napada SNS, to zna, napada i njega. Vuči za sve kriv. A izazov je Republika Srpska, Kosovo, dešavanja u državi, sankcije, borba zapad, istok, Evropska unija, Rusija, Ukrajina u ratu, tom čoveku nimalo nije lako, jednostavno ne bi u njegovoj koži bio ni 5 minuta, borim se da jednostavno mu pomogne koliko god mogu. I svi ovi napadi su izračunati, proračunati, da li će ta napasti zdravstvo, urbanizam, poresku prijavu, to je jednostavno jedan sistem sinhronizacije spoljnog neprijatelja protiv Srbije. I to odgovorno tvrdim da jeste tako. Znači, sve ono što u Srbiji valja, to ne valja, treba da se satanizuje. Vučić je kriv što je pukla cev u Subotici, Vučić je kriv zato što se neki pacijent razbolio, za on je sve kriv, zato što je predsjednik. Sve ovo mi udaje utisak da neće biti lako i da država, pored spoljnih problema, ponekad ima mnogo više unutrašnjih problema da se izbori sve u tome. A država svakom da mogućnost, dobije svako ko šta hoće, samo je problem da li će neko da radi ili neće. Da li će neko da brani. Mi tu nismo jedinstveni, to je meni najveći problem. I uvijek kažem, jedinstvo Srba je uvijek problem. Zato što jednostavno imate određen broj ljudi koji gleda samo svoj interes i lako je pričati sa strane i kritikovati, a ništa ne uraditi. A takvih u Srbiji najviše. Imamo najviše ljudi zastupljeni tu koji jednostavno sve kritikuju, ne znaju zakon, ne znaju ovlaštenja nekih ljudi koji se bave tim i onda jednostavno izborom nove vlade koja je, da kažem, izabrana u zadnjem momentu zato što je bilo mnogo stvari pred toga da se uradi. Nisam optimist da će sve ići dobrim tokom. Jednostavno, Srbija ima ogroman problem sa mnogim stvarima u borbi svega toga, a to mnogi ljudi neće da priznaju, njih samo interesuje svoj lični stav i to. Tako da jednostavno nek nam Bog pomogne u svemu tome, pa i u zdravstvu i na Kosovu i svemu tome, jer ne treba da se desi ono što se desilo u Krajini, ne treba da se desilo ono što se desilo u Bosni i Hercegovini, pogrom ne treba da se desi na Kosovu, jer jednostavno ako se desi rat, onda to nikom neće biti u interesu.
A zahvaljujući našem predsjedniku, kogod šta o njemu mislio, on čovjek vodi mudru politiku, dokle će voditi nisam siguran, zato što su pritisci ogromni i kad imate ogromne pritiske, u jednom momentu više ne znate šta uraditi. Ja ću samo da podsjetim to koliko nam naročito Zapadna Evropa dobro misli 99. nakon potpisa onog Kumanovskog čuvenog sporazuma do septembra meseca. Šta se desilo? Desilo se 220.000 Srba sa Kosova pod budnim okom tih istih međunarodnih snaga koji su uvek menjali dres jedan, drugi, treći, mantil jedan, drugi, treći, ali suštinski zna se šta nam je iz Brisela i Vašingtona sledilo. Doktorka, kako vi gledate na ovo što je, da kažem, aktualna politika? Ajde da personalizujemo to, da kažemo, Vučićeva politika, jer SNS nekako ipak teško da može da funkcioniše bez Vučićevih odluka. Dakle, mislim i na to neuvođenje sankcija i na ono što se dešava sa Kosovom i na, eto, sve ukupno u politiku da malo prokomentarišemo. Znamo da vi to ne podržavate, ali me zanima prosto na koji način to vidite. Ne, i tu treba biti precizan kad smo kod podržavanja i na podržavanje ne treba, mislim, ovdje se očekuje da se ličnosti, tu bi čak i mogla da se složim da je to neko cinculiranje za sada verovatno jedino moguće. Opet nismo uveli sankcije Rusiji, što i ne treba da radimo oko Kosova. Priča, hvala Bogu, nije završena, nadam se da neće i biti. Dakle, 10 godina je na vlasti, ako govorimo o njemu, nije se desilo to najgore. Dakle, na neki način je on to odlagao, da li to sad zbog ostanka svoga na vlasti, zbog patriotizma, nisam tu da bi davala atest za patriotizam, niti da ga merim. Dakle, jednostavno, on nije bio moj izbornik kad je bio u opoziciji, ni ovamo, i mislim da ne možemo da sad kratkoročno gledamo problem Kosova i Metohije od vlasti njegove. Dakle, moramo da budemo realni u smislu da se od 2000-te na ovom povlače pogrešni potezi. Briselski sporazum, koji jeste njegova odgovornost, jeste vrlo problematičan, jer vi ako ukinete sve institucije države Srbije ili većinu sa neke teritorije, znači da se tu ta nezavisnost negde, da se ide ka njoj. Da li je to bilo iznuđeno, uslovljeno, uopšte u to ne ulazim, sigurno da nije lako, što opet ne opravdava neke stvari. Ali meni ovo celo, ovo puškaranje i sva ova priča koju navodite ide i vidimo da se spinuje u tom smislu. Nećemo valjda rat, bolje da se nešto dogovorimo, da li je to ulazak u Ujedinjene nacije, Kosovo ili tako dalje. Dakle, bojim se da sada sledite završna faza, jel? Vole ljudi da se vrate na 99. i da kažu da je tada izgubljeno Kosovo i Metohija. Nije, tada je potpisano primirje, a ono što nas očekuje u pravnom smislu jeste mirovni sporazum. Tako da se bojim da je ta priča o normalizaciji koja treba da bude pitka i da zvuči ovako kao nešto što svi ljudi jedva čekaju, jer je više muka i ljudima na Kosovo i Metohiji od takvog života i svima, nešto iza čega se krije mirovni sporazum gde bi se mi definitivno odrekli Kosovo i Metohije, a to je svakako nešto protiv čega mi jesmo. I mislim da treba na sve načine se vaditi iz te situacije. Međutim, vi to ne možete ako suvereno ne vladate. Dakle, ako ste uz pomoć stranaca, tih koji su nam sada neprijatelji i finansiraju sve, pa jel, i ove neke unutrašnje pokrete i tako dalje, što svakako ima istinu u tome, ali nije kompletna istina. Dakle, mi smo pokret iz naroda koji je pokrenut idejom koja jeste, dakle, o kojoj smo čuli večeras. Dakle, sad mi stade gde sam stala, potrebno je, dakle, definitivno izdržati te pritiske. A vi to možete ako vodite suverenu politiku, ako su vas stranci doveli na vlast, pustili vas da kradete, pa posle toga vas time ucenjuju, onda ne možete da vodite suverenu politiku. To je neka teorijska postavka kako se u Srbiji vlada od 2000. do danas. Nadam se da nisam u pravu i da će Srbija izaći, što je svima u interesu. Dakle, toliko valjda nismo poludili da bi komadali rođenu zemlju zbog nekih ličnih animoziteta, da će odoleti, da će ovaj rat u Ukrajini, ovo što Rusija radi, promeniti te geopolitičke snage. Međutim, ono što mene brine je što mi, iako nismo uveli sankcije Rusiji, na neki način se, to se vidi i kroz medije, od nje distanciramo. Samo moram malo digresiju, s obzirom da ni na koji način nisam, negde ste to rekli kao da sam sam deo spina, sporazum, po svaku cenu. Dakle, velikoalbanska ideja i pre Prizrenske lige i naročito od Prizrenske lige, da ne pominjemo i Ustav 74. i tako dalje. Ne možemo da kažemo da je kriv jedan čovek za Kosovo, da li se on zvao Vučić, Đinđić, Milošević ili tako dalje. Mi bismo uvek lako mogli da se otarasimo jednog čoveka, ali to je, dakle, jedan
proces koji, mogu slobodno kažem, traje više vekova. Dakle, vekova, ali od Prizrenske lige intenzivirano ovamo, satima bismo mogli o tome da govorimo, a to koliko nam dobro Zapad misli, ja mislim da sam prvi taj koji uvek ističe da, ne znam, geopolitički gledano šta smo dobro dobili sa Zapada, ali tu smo gde smo. Mi ne možemo da očigledno izguramo sve što bismo hteli, jer uvek kažemo, aha, lako ćemo mi da proteramo sve Nemce, onda ćemo proteramo i verovatno par desetina hiljada naših koji rade za nemačke kompanije, pa onda povučemo ručnu i verujem da je to u stvari balansiranje koje je, što si više gore, to balansiranje je teže, više si na žici. Pa normalno, vidite, koliko se fabrika samo otvorila, ja sam na početku rekao koliko je samo u zdravstvu urađeno, koliko je urađeno novih bolnica, kliničkih bolničkih centara, koliko se poboljšavaju uslovi da pacijent ima adekvatnu, ako se prisetimo 10. godine, kad smo jednostavno u bolnice išli bukvalno teškom mukom, sad su mnogo bolji uslovi, imate bolje uslove lečenja, boravka u bolnicama, lepša hrana, kvalitetnija, bolja usluga, aparatura, više ljudi ne idu u inostranstvo. Sve su to benefiti koji smo radili. I onda ja bih razumeo kritiku da ništa nije urađeno, da je još gore, ali je mnogo bolje. Kad otvorite jedno radno mesto u neko malo mesto, dobije zaposlene 50 ljudi, predsjednik se raduje, jer će ti 50 ljudi da hrani svoje porodice. Vi ste u ovoj situaciji gdje vi zavisite da li će Nemačka ili Francuska ili Engleska te fabrike kazati, sutra zatvoriti tu fabriku. Šta ćemo s tim ljudima? Čega će da žive? Druga stvar, čega će da se leče? To je skupo sve što košta. Znači, pravite kompromise. I uz te kompromise mora da date punu podršku. Nemo da se delite. Ja razumem različita politička mišljenja, ali vaša mišljenja ljudi pokazujete na izborima. Kad dođu izbori, evo doktorka je bila na izborima, pokazala je sve, ja ne znam, ona nije osvojila nijedan postupak koji ja znam. Znači, njena priča ne može da popije vodu jer njoj ljudi ne veruju. Moramo da privodimo evo sam kraj, moramo da zaključujemo već polako razgovor. Da, ako su se u nečemu usavršili, to je u tehnologiji vlasti i nedavanju ljudima za koje smatraju da nisu podobni da uopšte priđu tom političkom nebu, a to čine kontrolišući sve medije i prosto vama, pazite, ako ste udruženje građana koje žive od donacije kao što smo mi, vama nijedan privrednik ne može da pomogne jer se plaši inspekcije i ove vladajuće stranke, tako da to ste vrlo dobro apsolvirali i znate vi zašto to pričate, zato što jednostavno ne date ljudima koji nisu pod vašom kapom da vi kreirate opoziciju, to je i Vladimir Đukanović rekao nekoliko puta i to je sasvim tačno, a očigledno da ja nisam vaš odabir srećan. A ko vas finansira, stranci, je li tako, stranci? Bože, sačuvaj. Ne, ja vas finansira. A šta finansira? I od ljubavi živite. Za razliku od vas, ja svoju platu zarađujem i odlazim na posao, ne visim po televizijama kao vi, tako je. Tako da nemojte, molim vas u te financije. Mnogo više od tebe radim. O Bože, ajde završite, molim vas ovo obdanište. Obdanište, ti si za obdanište. Obdanište nije, ali burno jeste bilo, negde smo to i očekivali. Ja ću zahvaliti naravno pre svega svojim gostima na vremenu. Hvala doktore i hvala doktorka, iako vidim da žurite da napustite emisiju. Bolje da se ne srećemo, da vam kažem u ovim prostorijama iznad. Viđenje prijatno. Hvala vam na vremenu. Vićete vi, ministarka, ali jednog dana. Za bukvalno 30 sekundi ćemo i da odjavimo emisiju. Meni je žao što je gošća izašla pre vremena. Zahvaljujem se kolegama koji su iza kamere, kolegama koje su u režiji, svima koji su doprinjeli da ova emisija bude ovako kako jeste, koliko i ja. Družimo se ponovo u petak u isto vreme od 19.30. Do tada čuvajte vaše zdravlje, ostanite u Studio B. Ja vam želim prijatno veče i doviđenje.